Ćao ljudi, kako je dobrodošli u još jedan novi klip sa Remom. Nadam se da ste svi dobro i da ste željno iščekivali neki novi klip, neki novi Windows, neki novi nešto, a? E pa danas, braćo moja, ću vas naučiti kako sami da optimizujete Windows za najbolji FPS. Nema više Atlasa, Kirbija i nešto, da ne bude, brate, neću da skidam ovo, skinuo sam vas, jebo si mi sve. Jer mi iskreno boli, ja u svakom klipu kažem da radite sve na svoju odgovornost, tako da i u ovom radite sve na svoju odgovornost. Ja sam ovo odradio, vrhunski mi radi bolje od Kirby i od Atlasa, ako želite možete da ispratite, ako ne želite možete da odgledate klip, meni to znači, dođite na trovo.live, ko se trenamo, streamujem tamo svaki dan imate kontent, gledamo, reagujemo na klipove youtubera, streamujemo naravno Counter i ostale gluposti. Naravno, da bi uradili sve ovo, jedna stvar koja će vam biti potrebna jeste USB, ili ti fleška, kako god želite da je zovete. 8 GB je i više nego dovoljno da bi odradili ceo proces. Naravno, ukoliko želite da sačuvate neke fajlove ili nešto, treba će vam možda USB koji ima više GB od 8, ali ovaj može da završi posao ako je samo Windows u pitanju. Nećemo odugovlačiti previše, braćo moja. Vi, ukoliko ste novi, subscribeujte se. Ajde da lupimo 1000 lajka na ovaj klip. Eto, meni previše znači ako možemo 1000 da dostignemo, čisto da brat se potrudio za ovaj klip. Da budemo realni, potrudio sam se, hoću poštovanje bre. Šalim na stranu, ajde da vam objasnim šta sve treba da uradite. Sad kad sam završio sa pravljanjem retarda od sebe, idemo u klip. Znači, otvorite svoj browser, kako želite da ga nazovete, i kucate Windows 10, klasika. Idete na Microsoftov sajt, znači niki neki download i tamo džubra dovo ono, nego direktno sa Microsofta skidate. Kliknete tu i sad ovdje gdje piše Create Windows 10 Installation Media. Kliknete Download Now, zato što hoćete odmah da ga skinete, jel te? Ako hoćete da skinete devojku, onda ne može na download. Slomio si ga, Rema, slomio si ga, brate. Kad se to skinulo, uzmete svoj USB-čić i gurnete ga. Ako je neko od vas nazvao svoje privatne delove USB-čić, ne želim uopšte da gledate ovaj klip. Naravno, kad ste stavili USB, idete, naravno, otvorite ovaj Windows 10 setup. Getting a few things ready, to znate, sprema se mala, brate. Sprema se da se skine. Dobro, dosta je, stvarno je dosta, iskreno. Stvarno je previše. Ovde prodajete bubrege i tako to, tako da kliknete samo accept. Jer realno šta će vam bubreg? Da ovo serem, brati. I dok čekamo da se završi ovo, tu malo se nešto vrti. Prosto jednostavno instaliranje Windows. Ako ne znate šta radite, preporučujem da ne radite ovo, ali ukoliko ste već reinstalirali svoj Windows, onda samo kliknete next ovde. Use the recommended options for this PC, naravno idete next, i onda kliknete ovde USB flash drive jer to želite. Kao što vidite piše it needs to be at least 8 gigs, idete next, i onda izaberete naravno ovde, ako se ne pojavi USB nešto ni u redu s njim, možda treba da posjeti doktora, koliko sam smešan danas. Kliknete refresh i ovde kliknete samo next na ovaj USB i pustite da naravno on odradi posao. Kad se sve to završilo, trebalo bi da imate nešto ovako, znači piše ovde, imate ovaj boot, sve gluposti, i onda šta treba da uradite je da uđete u BIOS, selektujete tamo UEFI boot, override, šta god, znate već kako ide, i pokrenete instalaciju, instalirate kao svaki drugi Windows. Ja bih preporučio da instalirate Windows 10 Home N. Možete da instalirate i Pro i Pro N, ali čisto da znate da Windows 10 Home N ne dolazi sa C++ paketima, Windows Media Playerom i tako to, tako da ako želite da vam rade neke igrice dodatno, ili ne znam, Photoshop ili Vegas, kao što vidite da imam ja ovde za editovanje, treba ćete da instalirate te C++ pakete. Ukoliko vam bude bilo potrebno, stavit ću u komentar, ako ne, možete sami da nađete, kucate samo C++, packages, instalirate sve koji su 64 bita i lagani ste. Kad, naravno, skinete ceo Windows, skinete Steam, pokrenete Counter, treba da uradite sledeće. Ako imate AMD, nemojte da instalirate chipsete i ostale gluposti, jer vam ne trebaju, verujte mi. Ono što treba da skinete jeste Nvidia Profile Inspector, MSI Util V3, to će vam biti
potrebno i naravno proces laso. Vraćamo se na proces laso jer ima tu par stvari koje možete da odradite da vam, jel te, bolje radi. Takođe, preporučio bih vam, ukoliko instalirate Windows, da istog trenutka uđete ovde, pre nego što instalirate ostale gluposti, uđete na Windows Update, malo mi se pomerio tamo u drugu stranu, nema veze, i onda skinete update-ove ukoliko ih ima. Ja sam svoj Windows update-ovo čim sam instalirao, tako da, da imate latest updates, da ne bude kao sa Atlasom da koristite 20H2 i ostale gluposti. Ovde vam je najnovije i kao što vidite ovde imam tu par update-ova koji nisu nešto i previše bitni, ali nebitno, pustit ćemo to da se skine. Možete da skinete update-ove, najlaganije, nećete ništa poremetiti u Windowsu što ste radili, tako da slobodno pecnite update-ove prvo. Nakon što ste završili, jel te, sa update-ovanjem Windowsa, skinuli ste Counter, skinuli ste Steam, šta god vam bilo potrebno, treba da odradite sledeće. Naravno, aktivirate Windows, to kako radite stvarno me ne zanima, nije na meni da osuđujem. Ali kad aktivirate Windows, idete u Personalize i jedna od stvari koje treba da uradite je ovaj Transparency Effects da stavite na Off. Jer ne želite da budete providni. Svako će da vas pročita ako ste providni, znaš. Bože, koliko se gubim. To je sve što treba tu da uradite. Onda idete Game Mode Settings i to stavite na Off, jer vam to ne treba. Xbox Game Bar takođe se nalazi u istom folderu. Isključite sve opcije, Captures, takođe, ne želite recording the background while playing a game, to vam isto ne treba, znači sve na off. Tu vam bukvalno ništa nije potrebno. Takođe, treba će vam i ovaj display driver uninstaller, jer će vam Windows automatski instalirati neki driver. Ja bih vam preporučio da instalirate 512.92, mislim da se zove, samo da proverimo da budemo čisto sigurni. 512.95, totalno samo manual, nema veze. Instalirajte taj ukoliko imate Nvidia grafičku za AMD, iskreno ne znam kako je i šta je, da li postoji neki stripovan driver, ali ovo vam je najbolje tako da odradite. Nakon što ste sve to odradili, evo vam i Nvidia Control Panel, ne znam zašto sam izašao, da vidite koje su podešavanja u Nvidia. Znači sve na off, stopirajte video ili šta već, da vidite kako i šta, off, on, low latency, tako to, prefer maximum performance, application control, driver default, bla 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 bla. I kad sve stavite to kako treba, odete na X, rešili ste Nvidia i to je to. Kad skinete ovaj MSI Util V3, ranujete ga kao administrator, klasika, i ovo treba da uradite. Gde vam je internet kartica, stavite na high. Gde vam je grafička, stavite na high, MSI mode i za jedno i za drugo. I gde su vam USB portovi, stavite na high, čisto da bi imali minimum input lag. Ostalo, ne dirate, undefined i to je to. Kliknut ćete apply, na kraju, X, možete i da obrišete ovo, posle to vam ne treba. Završili ste sa tim. Što se tiče Windows Security-a, on takođe može da vam malo oslabi performanse jer radi u pozadini, jel te? Tako da bih preporučio da Windows Firewall i ostale gluposti, ukoliko ne posećujete neke sketchy sajtove, da isključite, jer kod mene sve je isključeno, jer ono, nema potrebe da bude uključeno i iskreno nemam nikakvih problema, savršeno mi radi Windows, bez problema i možete i vi ukoliko želite, ukoliko ne želite, ne morate, ali eto, ja sam i to odradio, ali ukoliko ne želite, ne morate. Kad ste sve to odradili, naravno uđete u Counter, jer treba nam uključen Counter da bi odradili podešavanja u proces LASO. Kad ste ušli u Counter, naravno evo ga ovde, odradite jedan lagani Alt Tab i dođete do proces LASA, otvorite ga i sad tražite ovde CSGO. Gde si bre? Evo ga. CSGO i odradite sledeće. Ako imate ovaj CPU priority, nemojte da dirate, neka bude none. Sam će Windows da odluči. CPU affinity. Što se tiče AMD procesora, kliknete prvo disable SMT da vam isključi sve ove koreve 1, 3, 5 i tako to. I onda posle toga se vratite, opet idete na Always naravno i isključite i CPU 0. Meni je to dalo neverovatan boost u Counteru, tako da pretpostavljam da će i vama pomoći. Sve ostalo ostavljate na
none, application power profile, none, ništa ne dirate, induce power performance, to štiklirate, exclude from pro balance, takođe štiklirate, ovde more, disable idle saver, exclude from smart trim, takođe, i ostalo, ne treba da dirate ništa, izađete, ostavite da vam proces laso radi u pozadini i bukvalno ste manje više završili posao, sve ostalo je kako vi podešavate settings u kanteru, kako šta želite da vam bude, i to je manje više to. Takođe, ukoliko streamujete, obavezno u graphics settings i isključite hardware accelerated GPU scheduling, jer vam to neće biti potrebno. I ovde, choose an app to set preference, desktop app, idete browse, nađite gde vam je CSGO, znači Steam apps, Steam apps, common, Counter-Strike, Global Offensive, CSGO, kliknete dva puta, on će biti stavljen ovde, kliknete na njega, options i stavite high performance. Isto tako, idete properties na Steam, idete open file location, user data, nađete svoj Steam, gde je i kako je, u stvari nije user data, treba da uđete u Steam apps, common, Counter-Strike, Global Offensive, desni klik properties i ovde na compatibility, disablete full screen optimization. To je obavezno da odradite apply, ok, na counter i lagani ste, bukvalno ste završili sa optimizacijom, još par stvari i to je to. Ovo se nadam da ne moram da objašnjavam, ali mouse settings i kad kliknete additional mouse ovde u pointer options, ovo treba da vam bude disablovano, čisto da znate da ne bude nekih neravnina što se tiče miša, pomeranja miša i tako to, ali to obavezno isključite svaki put, čak i ako ne želite da skinete ovaj Windows, ovo treba da vam bude odštiklirano uvek. Nije za neke performanse, nego čisto da imate bolji osjećaj kad pokrećete miša, jel te? E pa i kad ste sve to završili, imate mnogo bolje performanse u kanteru, realno treba da se subscribe-ujete ili da lupite like na ovaj klip, jer realno pomoći ćete nekom drugom da vidi ovaj klip, pa on ima bolje performanse u kanteru, može li bolje? Svi srećni, svi zadovoljni, naravno nemojte da očekujete neverovatne boostove što se tiče FPS-a. Pomoći će vam malo što se tiče i latency-a i možda FPS-a, ali nemoj sad da očekujete da ako ste imali 150 FPS-a imate 400, jer je to nemoguće, morate kupiti novi komp. Ja imam dobar komp i tako da mogu da testiram ove stvari, ali trenutno na ovom sistemu odradio mi je Serda, ako ga znate streamuje na Twitchu koliko želite da ga podržite. Meni savršeno radi, Windows 10 Home N je u pitanju 64 bita, naravno ukoliko imate 8 GB ili više, ukoliko imate manje, treba da instalirate 32 bit sistem, ali 64 bita je idealno i možete da pokrenete sve što vam treba. Ukoliko želite da igrate neke druge igrice, a piše da ne možete da ih pokrenete, kao što sam vam rekao, C++ paketi, ako nekome bude trebalo stavit ću u komentaru, ali kapiram da možete da se snađite i sami kako da skinete, šta da uradite i da budete lagani. I to bi bilo to, ljudi moji! Updateovali ste Windows, skinuli ste sve, optimizovali za Counter i sada bi trebalo da vam radi bolje. Definitivno, ja imam 725 FPS-a na 128 tika, a na 64 tika imam tipa 840, bolesno, stvarno mi bolje radi i ako dođete na stream kod mene vidjet ćete da imam mnogo više FPS-a nego što sam imao ranije. I FPS je više konsistent, onako, ne pada, ne dropuje previše i osjećaj igrice je mnogo bolje. To bi bilo to, ljudi moji, nadam se da ste uživali u klipu. Kao što sam rekao, like, subscribe, meni puno znači i vidimo se u nekom sledećem klipu. Rešio sam definitivno da ovog meseca ću se više posvetiti YouTube-u, tako da očekujte klipove na neka 2-3 dana. Gazimo zajedno ovaj YouTube, naravno i streamovanje. Bacite trovo.like, ostavite rema neki follow, dođite na stream, podržite i vidimo se u nekom drugom klipu. Kao što znate, nastavite da gledate da moje, nastavite da idete deathmatch i samo nastavite da fragujete.